Bujrum komšija, de popi kahvu s nama. Ne mogu falati, nemoj se ba zahmet. Ma kakav zahmet. Hoćeš li vode? Nemoj piti vode, sve je to od vode, pij mlijeka. Kažu da je dobro protrljati noge sirćetom kad su teški. Uzmi lokum, plah je. Ne mogu, Boga mi, ostavi djeci. Ne boj se, Juso, nije to ništa. Boli li tebe šta, komšija? Sve je u Božjim rukama, a Bog je velik. Starost, tu ne treba mnogo. Nek prestane jedan damar, prestaće i drugi. Pa tako redom. Kod starih ide to brzo. Ja sam molila Allaha da ozdraviš i večeras ću opet. Ma ja sam u godinama, ali u Božjim rukama je sve. Želimo vratiti vrijeme kada se sporije i ljepše živjelo, kada se više sastajalo, družilo, pomagalo i kada se imalo više vremena za razgovor.